Škola za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala, koja je osnovana sa ciljem da pruži podršku i omogući kvalitetno obrazovanje deci sa smetnjama u razvoju, ponosno je ugostila učenike iz gotovo čitave Srbije na republičkom takmičenju iz oblasti tekstilstva. Ovo nadmetanje, koje se realizuje drugi put u Staroj Pazovi, sastojalo se iz dva dela, i to teorijskog i praktičnog. U teorijskom dijelu učenici su rešavali zadatke, odnosno odgovarali na pitanja vezane za teorijsku nastavu koju su vežbavali prethodno sa svojim nastavnicima, a praktičan dio se sastoji iz našivanja džepa na prethodno pripremljenoj keceli koju su učenici doneli iz svoje škole. Takmičenje je okupilo ukupno 11 maturanata iz 7 škola i bio je prava prilika da učenici pokažu svoj talenat i veštinu, a usput se i dobro zabave. Lepo je bilo, šili smo keci u džep, smo zašili. Lepo je bilo, držili smo se. Imali ste i neki test? Da. Kakva su bila pitanja? Pa bilo su ovakve. Vežbali da štepamo nešto. Šta si to vežbala? Kecelju. Reci mi, je li teško napraviti kecelju? Nije teško. Kecelja se šije pomoću mašine. Reci mi, je li to komplikovano? Šta ste morali sve da uradite? Pa sve zavisi uglavnom krivine, da se ovaj materijal ne pomera, ne gužva, tako da sve zavisi kako ga radiš i koga radi. Je li to teško? Pa nije. Nije. Tebi je zanimljivo? Jeste. Svi učenici na kraju nadmetanja dobili su pohvalnicu za svoj trud, a kao glavna nagrada organizovan je obilazak kuće narodnog heroja Janka Čmelika, kako bi im ovaj dan ostao u još lepšem sećanju.